Pozicija Rusije je sasvim jasna. Ona neće dopustiti izmenu rezolucije 1244, osim ukoliko Beograd i Priština uspeju da pronađu obostrano prihvatljivo rešenje. Kada se radi o Kosovu, većinski deo naše javnosti svestan je da nam je Rusija ključni faktor podrške. To dominantan deo naše nacije ceni. Bez Moskve Priština bi odavno bila u Ujedinjenim nacijama, a i ono malo naših kosovskih pozicija i potencijala da na temelju njih dođemo do nekog po nas iole prihvatljivog rešenja, bili bi izgubljeni. Uprkos tome neki mediji i društveno-politički centri malo-malo pa kritički preispituju ruski odnos prema Kosovu. To čine sa dosta negativnih tonova. Za jedne, naglašeno prozapadno orijentisane ili u lobističkoj funkciji vodećih država koje ga čine, Rusija je smetnja, kako kažu, za normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine na način kako je to Berlin predložio. U pitanju je naše prihvatanje takozvane nezavisnosti Kosova u sadašnjim granicama, neko vreme bez de jure priznanja. Za druge koji su često iracionalno ili marketinški nacionalno prenaglašeni, Moskva je kolebljiva u odbrani srpske stvari. Oni svaku izjavu ruskih zvaničnika u vezi sa Kosovom tretiraju kao puštanje Srba niz vodu, kao da očekuju da Rusi stvarno budu veći Srbi od Srba. Ukratko, sa jedne strane čuje se da Moskva ne dozvoljava srpsko-albanski kompromis, sa druge nam poručuju Rusija dopušta izdaju u vezi sa Kosovom. I jedno i drugo gle paradoksa u isto vreme. A sve to se najbolje vidi kroz prizmu komentara izjava ruskih zvaničnika o Kosovu. Ovih dana je na oba načina u fokusu intervju ruskog ambasadora u Srbiji dat listu Politika, tačnije njegov deo, u kome je govorio o crvenim linijama Moskve kada se radi o mogućem rešenju kosovskog problema. Reči Bocan Harčenka izazvale su pravu buru i niz špekulacija, iako su u potpunosti na liniji već poznate ruske politike, pri čemu je ambasador bio jasan. Otuda, ako se stvari posmatraju bez zloupotreba, nema mesta ni buri, niti špekulacijama. Opunomoćeni predstavnik Rusije u Srbiji ponovio je stav svoje zemlje da je ona spremna da podrži sporazum između Srba i Albanaca oko Kosova. Nije tačno da Moskva ne prihvata bilo kakve formalne promene. Ono zašto sami Srbi ocene da je dobro za njih, prihvatljivo je i za nju. Jedino insistira na tome da se radi o autentičnom srpskom stavu i fair rešenju. Da bi tako u istinu i bilo, postoji, što se vidi i iz intervjua, samo ako se on pažljivo pročita, nekoliko ruskih uslova, i svi oni su nesumnjivo povoljni za Srbiju. Rusija insistira da kompromis bude postignut na bazi 1. Izbalansirane uzajamnosti, 2. Poštovanja međunarodnog prava i 3. Bez nametanja spoljnih šema i vremenskih okvira. Berlin i neki krugovi u Vašingtonu smatraju da je samo potrebno pojačati pritisak na Beograd i on će biti prinuđen da pre ili kasnije poklekne. Moskva na to uporno odgovara da Rusija, ako bi se kojim slučajem stvari tako odigrale, ne bi pristala na bilo šta što je rezultat iznude. Na to se odnosi izjava o odbacivanju spoljnih šema. To je za Srbiju bitan činilac zaštite. Oni koji na zapadu donose odluke koje se tiču nas uviđaju da ucenama neće ništa postići, jer je moćna Rusija na njih mnogo otpornija od male Srbije. Zato su smanjili, a ne pojačali pritisak, praveći se da nam nešto nude. Moskva želi da nam stvarno, a ne samo pozerski, nešto ponude. Insistira na tome da predstojeći pregovarački proces bude transparentan i slobodan, te da iz njega proizađe dogovor koji bi bio takav da interesi srpskog naroda ne budu potpuno pogaženi. To je izbalansirana uzajamnost. Šta to znači, može se zaključiti u svetlu pominjanja podele Kosova kao mogućnosti za kompromis, a ne izraza koji se kod nas, nažalost, često koristi. U pitanju je termin razgraničenje. Fair podela Kosova, ako je ona za Srbe prihvatljiva, stiče se utisak, za Moskvu je opcija koja se ne shvata kao ponižavanje Srbije, dok razmena teritorija koja se krije iza priče o razgraničenju nije prihvatljiva. Kremlj, verujem, razume da bi Srbija time prizvala više novih nevolja nego što bi prevazišla starih. Do tada Rusija je jasna, niko nema osnovni i da se nada da će prestati da važi rezolucija 1244, što je za nas garant da albansko-kosovska strana i njeni zapadni promoteri neće moći da isteraju sve što žele. Da im pomenuta rezolucija nije problematična, ne bi se toliko upinjali da ona bude anulirana. Moskva to pre postizanja za Srbe prihvatljivog aranžmana neće dopustiti, ali je, kao što je prošle godine rekao i sam Putin, spremna da podrži kompromisna rešenja za kosovski problem. Šta je tu nejasno?